Thank you.
Čekaj da nađem kogu. Imam, sigurno imam, znaš. Vidi da račun u ovim kranama, da ti kažem, imamo našu. Evo kao već. Je, dve mu mater, čekaj da im gde sam sviči, imam je sigurno. Da sam da morate izrediti novu karticu u Beogradu. Novu karticu? E, naći ću, nije problem.
2005.
Thank you.
Thank you.
Thank you.